U Kovačičkom domu kulture 3. oktobar nastupio je stand-up komičar Nenad Danilović, svima poznati kao Neša Bridges, sa predstavom Muško-ženski svet. Kako je došao na ideju za ovu predstavu? To je nešto iz mog ugla, jel? Što bi se reklo, iz kuće. Na osnovu nekog mog doživljaja, baš u predstavi pričam o tome kako je to kad počneš da živiš sa svojom lešom polovinom, ali u njenom stanu, jel? Tako da, šta kompletna ta prateća varijanta te životne raskrsnice koju zajedno prelazimo, neke vrline, mane, prednosti i tako dalje, znaš, zapravo sve, kažem, volim da kažem da treba da se načne džak soli, da bi, kako se zove, ta neka ljubav prerasla u neko doživotno poštovanje, poverenje i to sve. Upravo o tome govori i svako se u tome pronalazi jer svako je kroz to prošao. Tako da ti momenti kad sam počeo da živim sa svojom devojkom do momenta kad sam se već oženio, pa kako to već ide, jel, kad zavolim njene mane, a ona zavoli moje, mada ona nema nikakvih mana i tako. Odakle nadimak Neša Bridges? Radijska emisija, Radio 3 Ekstra Hit dana, gde su javljali svakakvi ljudi na različite teme, i moj prijatelj Nikola, on se javljao taj program, i zvao se Johnson Don, tako se predstavljao, a ja sam teo da se javim, jel, u tu emisiju, pa sam ga pitao šta ja treba da budem. On je rekao, ti budi Neš Bridges, budi Neša Bridges, onda se ja javio. To je bilo jako popularna emisija, kasnije sam ušao u fazu da se javljam ko neki slave, menjao sam glasove, jel? Pa ljudi nisu mogli da provale da li to Neš Bridges, Neša Bridges ili neki slaven iz Borče, vode instalater, nemam pojma. tako sam sam sebi bio menadžer, jel? Tako sam završavao svoje poslove, tako što sam imao dva broja telefona, pa kad zove neko, ja ga prebacim na Slavena. Molim! A Slaven je ocečan, drčan, nema s njim mnogo pregovora, on šta ti kaže, to zacrta. Kasnije, Erik i Martine, brate, svati me, interna šala, pesma napisana na straži, 99. Divan, jedan momenak se odao u vojsku, tako da to sam zapisao. Vratio se, interna šala, koju je moj prijatelj Bata Kaskader ispratio sa onim džipovima, ako ste gledali taj spot. Radio sam Ateljevu 212, uzao sam to vojničko delo, napravili spot, da se smejemo kad ostarimo. Jel, međutim, došao je YouTube, sve on je to na svoju ruku stavio na YouTube, potpisao me Neša Bridges i odatle Neša Bridges već 15 godina. Stand-up je forma gde izvođač stoji sam na sceni i sve vreme mora da zadrži pažnju publike. Sudeći po izrazima lica Kovačičana, predstava je bila uspešna.